Dobar dan svima, dobrodošli na obeležavanje Svetske nedelje dojenja u Nišu. Prvo ovakvu veliku manifestaciju imamo prvi put u Nišu. Prošle godine smo obeležile simultanim podojem. Juče učestvovalo je 11 mama, prošle godine je bilo svega 3 i sad ovom današnjom akcijom i diskusijom završavamo obeležavanje Svetske nedelje dojenja u Nišu. Kao što sam rekla, diskusija, Svetska alijansa za podršku dojenju svake godine postavlja temu. Ove godine je tema Možemo mi to, uskladimo dojenje i posao. Moje sagovornice danas su inspektorka rada zadužena za radne odnose Irena Šljivar-Milić. Dobar dan. Dobar dan svima. Tereza Kiš-Miljković iz Brusa, iz Infocentra i vršnjačka savjetnica za dojenje. Dobar dan. Dobar dan, Marija. Milica Bugarin iz Niške grupe, tačnije Ništeki koji podržavaju dojenje. Dobar dan, Milice. Dobar dan, Marija. I mama sa iskustvom koja će nam govoriti kako je ona uskladila posao i dojenje, Jovana Čanji-Aranđelović. Dobar dan. Na početku, pošto je tema takva dojenje i posao, pitaću inspektorku kako je zakon propisao taj deo da se uskladi dojenje i posao, kako mame mogu da doje na poslu. Prošle i preprošle godine je donešen zakon gde one mogu do godinu dana bebe da imaju pauze na poslu za podoj. Da sam nešto pogrešila? Niste pogrešili. 2013. i tačnije 2014. godine došlo je do izmene zakona o radu. Konkretno u članu 93 proširen je na član 93a gde kaže, ja ću pročitati ovaj član koji se odnosi na zaštitu materinstva i koji kaže da poslodavac je dužan da zaposlenoj ženi koja se vrati na rad pre isteka godinu dana od rođenja deteta obezbedi pravo na jednu ili više dnevnih pauza u toku dnevnog rada u ukupnom trajanju od 90 minuta ili na skraćenje dnevnog radnog vremena u trajanju od 90 minuta kako bi mogla da doji svoje dete ako dnevno radno vreme zaposlen iznosi 6 i više časova. Ova pauza ili skraćeno radno vreme zaposlene koja se vrati pre isteka godinu dana od porodiljskog odsustva se računa u radno vreme, a naknada se isplaćuje u visini osnovne zarade, odnosno koja je uvećana za minuli rad. To je ta karakteristika tog člana koji je uveden, znači novinom zakona o radu. Ova novina, izmena je utvrđena i na osnovu Međunarodne organizacije rada, odnosno koja je usvojila konvenciju o zaštiti materinstva, to je konvencija broj 183 i preporuku broj 191 koja se konkretno odnosi na trudnice, porodilje i žene koje se vrate pre isteka godinu dana od porodiljskog da rade i da na ovaj način doje svoju decu gde se omogućuje ta pauza od 90 minuta. Još nešto karakteristično osim te pauze od 90 minuta jeste i pauza što ima uopšte za sve zaposlene pauza, odnosno odmor u toku dnevnog rada 30 minuta i mogu reći, osim te 90-minutne pauze za porodilje i tih 30 minuta se računa, ali tih 30 minuta ulazi u taj njihov, tako reći, dnevni odmor, što znači ispada oko 2 sata. 90 minuta se računa kao naknada za porodiljsko, a 30 minuta se računa, ulazi im u to redovno radno vreme kad rade, pošto se vratile pre isteka porodiljskog godinu dana. Ja mogu još pričati o tome ako želite da nastavim ili ćete konkretno pričat ćemo. U kojoj meri su mame upoznate sa ovim zakonom? Kako je vaše iskustvo? Pa znate što se konkretno tiče ovog člana 93a, mogu reći da do sada u inspekciji rada nije do sada bilo podnošenja tih zahteva ili prijava da je poslodavac onemogućio zaposlenoj da doji dete i tu pauzu od 90 minuta, da li zato što zaposlene nisu upoznate sa tim članom,
da li sa druge strane što zaposlene porodilje nemaju nameru da se vrate, jer uopšte situacija u Srbiji kakva je minimalna zarada, uglavnom većina njih prima, pa je onda razmišljajući po mojoj logici kao majka bolje da sedite kući sa detetom nego da tih 21.000 koja je minimalna zarada je uglavnom zagarantovana svima. Hvala vam. Tereza, vi vodite grupu Moja podrška vojnu koja u Srbiji šire, čini mi se, obuhvata preko 25.000 članova, je li tako? Da, ima i više, u samoj grupi je već blizu 30.000 i plus na stranici skoro 10.000, tako da je jako veliki broj mama. Znala sam da je preko 25, nisam bila sigurna. Kako je vaše iskustvo? Da li se mame javljaju da se žale kako ne mogu na posao da doje? Mame uglavnom, kao što ste već rekli, nisu upoznate sa činjenicom da imaju pravo na pauzu i uglavnom su one koje se vraćaju ranije ili kada se već primakne tih godinu dana u strahu kako će uopšte nastaviti sa dojenjem, da li moraju da ga prekinu, kako da ga prekinu, da li da pređu na adaptirano mleko. Uglavnom je ta vrsta pitanja, znači sama priprema za odlazak na posao. Međutim, imala sam par puta i priliku da mame koje su bile nezaposlene u vreme kada su rodile svoje dete dobiju ponudu za posao kada je dete starosti 3, 4, 5 meseci, kada mu je mleko još uvijek jako, jako važno. I tada smo baš razgovarali o tome na koji način one mogu da nastave da hrane svoje dete. A ako hoćete, mogu i konkretno da vam ispričam šta mogu da radi. Pogotovo kada se radi o detetu mlađem od 6 meseci. Njemu je majčino mleko osnovna hrana i jako je bitno da ga dobija. Od onog momenta kada majka krene na posao, ona ima mogućnost neko vreme pre polaska na posao da izdvoji nešto mleka, da ga sačuva u zamrzivaču, znači da ga ima pripremljeno za tih prvih nekoliko dana dok se malo snađu sa poslom i sa hranjenjem. Dok kada je na poslu može da izdaja redovno mleko, da redovno prazni dojke i da to mleko skladišti ukoliko ima uslove na poslu. A to je nešto što mislim da bi poslodavac trebao da obezbedi. Znači jedan frižider najobičniji u koji ona može to svoje izdvojeno mleko da sprema do kraja radnog vremena. Kad završi radno vreme odnese ga kući i to mleko sutra dan onaj ko čuva bebu može da daje. Odlično, hvala za taj primjer. Ja bih sad pitala, izvinjavam se, Jovanu, kako je ona to uspjela da uskladi? Ako nije problem da nam kažeš, ne moraš gdje radiš, ali struka u kojoj radiš i kako si uspjela da uskladiš jedno i drugo? Ovako, prva stvar, ja radim u nevladinoj organizaciji gdje je klima prema majkom i porodima jako dobra. Inače, organizacija se bavi pitanjima deci i mladih. I svim zaposlenima je Konvencija o pravima deteta osnovni dokument na koji se pozivaju, koji među ostalo kaže da prosto sve što se radi treba da se radi u najboljem interesu deteta, a podrazumeva se prosto i dojenje da je jedna stvar koja se radi u najboljem interesu deteta. Ja sam imala tu sreću da prilično kasno krenem da radim, kada je moja ćerka imala 15 meseci, s tim što sam ja na svoju inicijativu, nadam se da se inspektor neće ljutiti, rešila da to premostim tako što ću prvi period te neke adaptacije prosto na svoju inicijativu odlaziti na pola radnog vremena. Znači, ako sam ja zvanično bila na porodiljskom, ja sam zaključala da mi niko ne može da zabrani da odlazim na posao, bez ikakve nadoknade, bez bilo čega, prosto da bi se ćerka navikla da me svakog dana nema kod kuće, to je bilo opet pola radnog vremena, i da bi sam taj proces i mog privikavanja prosto mnogo lakše krenuo. Od onog momenta kada sam zakonski počela da radim puno radno vreme, a to se desilo početkom jula meseca, otprilike to izgleda, lako je došlo do samog privikavanja zato što je pripremljen teren prosto za celu tu priču, tako da su se podisali za jedan jutarnji, jedan večerni i onaj najbitniji, to je onaj 5:15 kad se mama vrati s posla, prosto to je više onako mama tu se, sad je sve u redu, to je ono što u stvari najbitnije. Ali pre svega, upravo bi se složila sa Terezom da je kod mnogih mama, pa i kod mene bilo to neko pitanje kako će se sve to uskladiti. Ukoliko u pitanju dobra organizacija,
i ukoliko mama zaista veruje u sebe da sve to može, mislim da zaista nema problema. Sa druge strane, opet bih dodala jednu važnu stvar, a to je da je svako dete individualno za sebe, da uvek naravno može da dođe do nekih problema i da je za sve, kao i za ovako jednu stvar potreban period adaptacije i to je ono što je najvažnije. Šta vi savjetujete vaše prijateljice? Rekli ste da radite u nevladinom sektoru pa ste kasnije počeli da radite, ali ste ipak uskladili dojenje nakon nekog perioda. Šta savjetujete prijateljice koji ipak odustanu? Ja sam čula većinu žene koje kaže moram da je odviknem, počinjem da radim. Šta radite? Mislim, kako, jel pričate sa prijateljicama koji imaju dece o tome i šta im kažete? Pa prosto da, pričam doduše, pre nego što sam postala majka, nisam toliko pričala o temi dojenja i svega toga, prosto i dok nisam čula za grupu, nisam znala da je da je toliki broj žena koje prosto i lako odustaju, koje odlučuju da ne doje svoju bebu. Tako da nisam imala prilike da pričam sa onima koji su bili u toj situaciji, ali ono što je dobro sad kreće kod svih mojih prijateljica drugi krug, pa i uz moj drugi krug beba, pa i uz ovako moje angažovanje, mislim da su i one postale svesnije važnosti i viđu tu za njih naravno kada svakako je bitno da se... Da. Vršnička podrška je jako važna, ja kažem prosto, mi smo imali zdravstvenih problema neki, kažem, malo lošiji start, beba je bila neko vreme u bolnici, uspeli smo to da prebrodimo, između ostalo zahvaljujući grupi, odnosno konkretno Mišljikama i Jeleni Stojanović, koja danas opravdano nije sa nama, ja bih svakako da je pozdravim da se zahvalim ovom prilikom. I naravno Tereza koja je tu uskakala, prosto ja kažem nisam žela toliko da znam koliko žena je zavistila Tereza. Ja hvala Bogu pa imamo ovdje Milicu i Jelenu koje su onako okosnica te grupe i tu su za podršku svim mamama koji imaju to podršku. Hvala što sam spomenula Jelenu, ja sam zaboravila, ona je trebala s nama da bude danas i da priča o svom iskustvu jer je ona još jedna mama koja je uskladila dojenje i posao. Ona je nažalost sprečena da dođe, ali svakako je s nama u mislima. Ja bih sad pitala, spomenula si Milicu Bugarin koja je zadužena za Nišku grupu, za Nišlike koje podržavaju dojenje. Kakvo je tvoje iskustvo u Nišu što se tiče usklađivanja dojenja i posla, kad mame pitaju, postavljaju pitanja raznorazne u vezi s tim? Skoro, kada sam saznala koja je tema Svetske nedelje dojenja ove godine, postavila sam u grupi pitanje šta mame misle o tome, da li imamo mame koje su nastavile da doje po povratku na posao, da li su imale problema, da li je poslodavac imao saznanje o tome da mama se i dalje doji ako se vratila na posao. I prvo, mislim da su veoma pozitivne iskustva, mislim da su mnoge mame iz Niške grupe, a javilo se više od 10-ak mama, uspjele da usklade dojenje i posao. Čini mi se da je možda jedna mama rekla da nije bitno da poslodavac zna i da je to njena stvar što ona doji, ali ja mislim da je stvarno bitno da poslodavac zna i da nije i obična mama, ona mama koja se vratila na posao i doji, jer ta mama celoj noći može da se desi da ne spava ako bebi, na primjer, niču zubi i tako dalje, a i da joj obezbedi baš ovo vreme o kome je govorila inspektorka koje ona s pravom ima. A ja bih htjela inspektorku da pitam da li je to samo do godine dana ili do god beba sisa, ovih 90 minuta? Ovih 90 minuta je samo vreme, znači, porodiljskog odsustva i odsustva sa rada radi nege deteta, 365 dana, znači samo je to. Ali još mogu samo, htjela bih da napomenem, da kad majka po isteku, znači tih 3 mjeseca od porodiljskog odsustva, kad doji dete, kad želi da se vrati na posao, a još uvek znači doji dete, ona može u svakom momentu, da li posle 5 mjeseci, 6, 7, da opet nastavi odsustvo sa rada radi nege deteta, da ne radi znači kod poslodavca u ovih, da uskladi znači svoje radno vreme i 90 minuta, znači može ponovo da se vrati kući, da koristi ono, znači 100% znači tu naknadu zarade, znači da se toga ne plaše, znači može da bude sa prekidima, znači to povratak na rad uz dojenje i u okviru 365 dana. I još šta je bitno, da tih
90 minuta koje koristi može koristiti na početku radnog vremena, na kraju, može iz jednog dela ili iz više delova, sve u dogovoru sa poslodavcem i organizacijom posla i rada koji znači zavisi i od delatnosti poslodavca i kako se dogovore. Ali to je jedno zagarantovano, znači pravo. Eto, to je. Ja bih samo htjela da dodam da je možda ovo što sam pomenula, da mame kad krenu da rade, jako imamo dugo porodiljsko u odnosu na neke zemlje koje imaju mnogo kraće. Jedini problem bude ta noćna buđenja koja je beba veoma zahtevna, pošto neka deca izbace noćni podoj, neka imaju jedan, a neka i dalje imaju puno noćnih podoja, iako preko dana, na primjer, imaju samo jutarnji i večernji, noću se vrate mami, pogotovo ko spavaju sa mamama, to je jedno povezujuće roditeljstvo, pa ima i takvih mama i beba. Mislim, to su već malo dečica, ali ipak, pošto znamo da je to najbolja hrana za našu decu, podržavamo i to produženo dojenje. Hvala ti. Ti si zajedno sa Jelenom, koju smo spomenuli, koja nije prisutna, vas dve ste na Terezinu inicijativu pre 2 godine počele svakog meseca okupljanja podrške dojenja. Jel možeš ti možda da nam prepričaš njeno iskustvo nešto ukratko, pošto ste prijateljice, kako je ona to uspjela da ustavi, ona ima 2 deteta, tako? Jelena ima 2 dece i njoj mislim da nije baš lako uskladiti dojenje i posao jer ona previše radi, znači bukvalno 12 sati je zaposlena mama i mislim da je uspela pa jedno možda 3-4 meseca da uskladi dojenje i posao, pa je beba samo odustala, što naravno to je odluka bebe bila da sa jedno 16 meseci prekine sa podojima, ali dogod je beba želela, mama je izašla u susret i dojela svoje dete. Mislim na Jelenu. Eto sad da započnemo, da kažem, i tu temu, kako informisati mami, kako da širimo to da one znaju, pošto je zakon izglasan pre više od godinu dana, jel ste tako rekli, mame su neinformisane da imaju to pravo i lako odustaju od dojenja dece. Mislim da će prvo ovaj snimak ovoga o čemu mi razgovaramo, reći inspektorki Irene, uticati na njih da malo više sebe, da se informišu o tome šta zakon kaže. Mislim da do sada nisu toliko možda ni razmišljali, to ni meni nije palo na pamet da pomislim šta bi bilo moje pravo da ja želim da se vratim na posao i da radim, iako porodiljsko odsustvo traje. Mislim da, eto, neka priča međusobna, neka iskustva mama koje bi one napisale kako su uskladile dojenje i posao može takođe da bude osnažujuće, da mame koje se vraćaju na posao ili se u trenutku dobijanja deteta, odnosno kada dete ima 3, 4, 5 meseci dobiju ponudu da rade, da se ne obeshrabre, nego da krenu sa radom i da uzmu tih svojih, ne znam ja koliko, slobodnih minuta, 90 plus 30, tako smo rekli, i da mogu da ih iskoristi i da ne brinu da će im biti obezbeđeno prostor ili vreme za podoj bebe ili za izdajanje nosa koje će čuvati i nositi svom detetu. Isto i pitanje inspektorki, kako vi možete iz vašeg ugla uticati na to da to bolje funkcioniše i da mame znaju za ta svoja prava? Pa evo, kao jedan od vid jeste i ova vaša manifestacija i mogu reći odmah na početku da sam jako počašćovana što ste me pozvali, što prisustvujem ovoj tribini. Uvek ću se rado odazvati. Kao drugi način jeste da, eto, svi znaju da postoji državni organ inspekcija rada, mogu reći adresu samo i telefon i koja god trudnica, porodilja, znači buduća majka, vrata i telefon inspekcije rada su uvek otvoreni. Inspekcija rada se nalazi na adresi ulica Strahinjića Bana, poslovni centar Ambasador, 3. sprat. Telefone možete naći na našoj internet adresi Ministarstvo za rad. Eto, toliko, mada putem isto medija, ali mislim ovako okupljanje manifestacije da možda i ovo vid i druženje, znači sa ljudima, sa inspektorima, sa ljudi koji su zaduženi za ovu oblast, sa vama iz udruženja. Mislim da tako će se najbolje ljudi upoznati i širiti ovako uopšte i zakonsku regulativu, upoznavati ljudi i to je to. Hvala lepo. Tereza, ti kao savjetnica za dojenje, ovde je puno mama, puno beba, možda neke razmišljaju o tome da se vrate na posao, opet nisu sigurne. Moramo da pomenemo opet to, u kratkim crtama zašto je neophodno da dojimo svoju bebu.
Pa ja mislim da je jednostavno najbolja činjenica to što je to najprirodnije. Znači nešto što je najprirodnije, što je najbolje gradi detetovo telo, pravimo jedan veliki temelj za nastavak u životu, znači za zdravlje, ne samo u momentu dok dete sisa, ono tada dobija najzdraviju hranu za sebe, već i kasnije u životu. To su oni dugoročni efekti koje dojenje ima na bebino telo. To je bukvalno što se kaže od glave do pete i ima uticaj na sve moguće, od ćelije pa nadalje. Znači jednostavno jako je bitno, adaptirano mleko jeste tu i ok je da ga ima jer ima nažalost situacija kada majka stvarno ne može da doji i ono je zato namenjeno, ali nije namenjeno za svaki najmanji problem odmah preći na adaptirano mleko jer verujte svaki problem sa dojenjem može da se reši. Jednostavno razgovor, iznati što pre svoj problem i brže će lakše da se reši. Hvala mnogo. Molim. Jovana, hvala i tebi i eto, mi se nadamo da će sve više mama biti kao ti i da će se truditi da usklade jedno i drugo. A ti naravno tu si da utičeš na to svakako kao i svi mi. Tako je, hvala i vama što ste mi pozvali da učestvujem u ovoj tribini. Ja se nadam da će pre svega da smo jučerašnjim simultanim podom uspeli da doprinesemo ubaranju rekorda. Ne znam koja je nova cifra, čeka se još uvek, ja kaže Tereze, ja sam prošle godine zakasnila za nekih 10 minuta i baš sam se radovala ovoj godini i naravno hvala za ovakvu jednu divnu akciju koju Htjela sam samo baš povodom ove akcije koja je jučer rečena, znači mi smo u Nišu definitivno za Srbiju oborili rekord i prošle godine smo imali svega 3 mame koje su učestvovale, ove godine smo imali 11 mama, a ukupno 30 učesnika je bilo prisutno, tako da smo u svakom slučaju oborili rekord, da nadamo se sledeće godine još većem odzivu. Ako imaš još nešto da dodaš slobodno? Ništa, to ja bi jednostavno samo rekla mamama, pitajte, ali gledajte i koga pitate. Znači, nemojte razgovarati o dojenju sa mamama koje nemaju iskustvo u dojenju, koje vam samo prenose nešto što su negde čule. Potrebno je razgovarati sa mamom koja uspešno doji, pa čak i kod nje može da se desi da je jednostavno dojenje išlo glatko, što se kaže onako prirodno, da nije nailazila na probleme. Raspitajte se na više mesta pa ćete i sami jednostavno dokučiti šta je u stvari od svega toga ono što vama odgovara, da dojenje bude uspešno sve do momenta dok vama to odgovara. Svetska zdravstvena organizacija je preporučila dojenje do 2 godine ili duže ako mami i detetu to odgovara. Naravno, neće svako izabrati taj put, neko će izabrati manje, neko više. To je jedan ličan izbor. Još jednom da ponovimo, da, koliko vremena imamo za podoj do godinu dana na poslu, da mame čuju ako nisu već. Znači, vreme za podoj za zaposlenu ženu, porodilju koja se vrati pre isteka odsustva sa rada radi nege deteta od 365 dana, koja se vrati pre tog isteka da radi, ima pravo 90 minuta u toku dnevnog radnog vremena. Da doji svoje dete, da ode kući ako je blizu kuće, ako je kuća udaljena, da poslodavac obezbedi odgovarajuće higijenske uslove da ona podoji dete. U ovih 90 minuta ne ulazi dnevni odmor, odnosno odmor u toku dnevnog radnog vremena 30 minuta za zaposlene, one koji su 6 i više sati, to samo da se razumemo. Znači 90 minuta. Ja bih još htjela ovako da kažem da želim da sve zaposlene žene budu buduće majke, da što više imamo trudnica i porodilja, da se što više rađaju deca, a da poslodavci kod kojih te žene rade budu srećni i presrećni, jer oni pare ne daju iz svog džepa, znate, te pare i ta naknada ide iz budžetskih sredstava, ide država Srbija. Jedino je što poslodavac mora prvi mesec da izvrši tu isplatu naknade, pa se sve to kasnije refundira. I naravno da mi kao državni organ inspekcija radimo što manje zahteva i prijava od strane zaposlenih i trudnica i porodilja. A da ima što više mama koji doje na posao, kao ste rekli, ali dobro je da će Bog jeste i to. I da se znači zarada uopšte poveća, da ne bude ono minimalna zarada u Srbiji, što mi je jako žao, znači to je osnovna karakteristika što, eto, već kod većine poslodavaca je minimalna zarada zagarantovana i oni se toga pridržavaju. Retko kod koga ima malo veći iznos zarada od tih cenjenih
121 neto dinar po radnom satu. Hvala i na tome što ste rekli da to ne ide poslodavcu iz džepa, da mame ne mogu biti obmanjene. Hvala lepo. Hvala i vama. Milice, hoćeš ti da završiš ako kao Nišlika? Ovde smo iz Niša. Ja kao Nišlika mogla bi da se zahvalim svojim Nišlikama, mada ih tamo na broju ima 600 i da u malo većem broju krenu da nas posećuju. Srećna sam što vidim neka nova lica na našim skupovima. Srećna sam što su neki ljudi iz grada koji rade neke dobre stvari sa decom deo naše akcije. I mislim da stvarno i u Nišu imamo već dobru bazu za podršku uz pomoć Tereze koja nam je blizu i koja nas stalno posećuje i to je ono što bih ja rekla. Ja nažalost nisam se, ne nažalost, nego nisam se još uvek suočila sa radom i dojenjem. Ako bude bilo, obavestit ću vas nekada kako je prošlo, jer još uvek sam na porodiljskom, imam 2 godine za 3. dete. Pa eto, ugledajte se na mene, barem drugo ko nema drugo, a može i 3. Moram reći još da žene koje imaju 3 deteta imaju i tu povlasticu da kad odlaze u penziju, u radni staž se tih za svaku ženu koja ima 3 dete računa 2 godine radnog staža. Koji ima 2 deteta godinu dana, a koji ima 1 dete 6 meseci. Znači u radni staž ne morate da radite do 65. godine. A za 3. svako naredno, znači 2 godine. Znači 63. ako se nešto ne promeni zakon. Hvala lepo. Hvala svima vama na diskusiji i na novim informacijama. Tereza, jel bi ti još nešto da dodaš? Ne, ništa. Mislim da smo baš onako fino pokrili temu. Hvala. Hvala lepo. Nadam se da smo preneli i mamama i tatama i bakama i dekama i svima koji podržavaju dojenje i dojenje na javnom mjestu korisne informacije. Hvala još jednom. Mi ćemo svakako nastaviti puzijadom, sportskim igrama za decu, biće još zanimljivosti, naravno i nagrada. A ko su to učesnici i ko su darodavci, sad ćemo o njima. Dakle, Dečija akademija sporta, učesnici i darodavci su Dečija akademija sporta, klovnica Zizi, ona je već otišla, Maja Marjanović fotografkinja, Brankica Paunović takođe fotografkinja, Prirodni sapunčići, Irena Paunović joga instruktorka koja će pokazivati jogu za roditelje i decu, Maja Dulović licencirana instruktorka za masažu beba, Mile Jurković stolar koji će pokloniti jednu stolicu za hranjenje beba i pinjate za decu. Učesnici su još i Darling centar za decu i roditelje, Psihosfera centar i Naslikam ti facu i telo. Darodavci su još i Hug Bug majice, dakle oni nisu prisutni, samo su poslali poklone koje ćemo podeliti, Daj Telene i izdavačka kuća Laguna. Veliku pomoć pri realizaciji pružili su nam štamparija Nice Print i Irski pub, gradska opština Medijana i opština Brus. Svima se zahvaljujemo što ste ovde i što ćete uveličati ovu akciju prvu u Nišu. Hvala još jednom. Nastavljamo sa zabavnim programom, a na kraju ćemo podeliti i nagrade.